Prosvetni radnici održaću u četvrtak 25. februara štrajk upozorenja, a toga dana neće biti održan prvi čas u prepodnevnoj i popodnevnoj smeni, izjavio je danas predsednik sindikata zaposlenih u prosveti Slobodan Brajković. On je agenciji BETA rekao da će u štrajku učestvovati članovi sva četiri reprezentativna sindikata obrazovanja. Brajković je kazao da taj sindikat zahteva poštovanje svih tačaka sporazuma koji su reprezentativni sindikati potpisali sladom nakon prošlogodišnjeg štrajka u školama. On je podsjetio da je tim sporazumom bilo predviđeno da od 1. januara ove godine budu uvedeni jedinstveni platni razredi u celom javnom sektoru. Brajković je rekao da je jasno da od toga nema ništa, kao ni da neće biti povećanja plata u obrazovanju. Tražimo da se vrši korekcija koeficijenata, kazao je Brajković.